Danes smo iz prvih rok hrvaške davčne službe izvedeli, kako so se tega lotili na Hrvaškem, in upamo, da bodo naši tudi šli po tej poti, kar pomeni, da ne bodo samo šli, kar je pravilno sicer, v oster pregon sive ekonomije, ker omogoča pošteno tržno tekmovanje, ampak da bodo tudi vsaj s časoma ali zelo kratkem času razbremenili tiste, ki so že do zdaj največ plačevali v državni proračun in s tem tudi pomagali ukrepiti gospodarsko rast. Tu ima više načina kojima se kontrolira i gleda siva ekonomija. Istovremeno svi smo mi dio države gdje radimo možda određeni dio sive ekonomije. Kad ne uzmemo određeni račun u trgovini, kad platimo nekome nešto što nam je učinio, a zapravo taj ne prijavi u državnoj upravi, bilo gdje, nije konkurentan, uništava onoga ko je dobar. Što treba paziti? Treba paziti da svako od nas da jedan mali obol, da pomognemo državnim inspekcijama i svemu da funkcionira, a korak po korak svaki donosi one velike korake. Čini mi se da svi mi hoćemo red i da ga volimo kad je napravljen među svima, ne samo među osobama i vama, kad čim se tiče svih da je to puno lakše.